Snaga naroda. Radio koji sluša vas. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. snaganaroda.net radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine, slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. 1, 2, 3, 4, 5, da me vidi ceo svet, kolo kako igram ja, da se trese. Evo nas narode. Evo me narode, krlo mu jagode, ima se može se. Kanalitičari. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. Snaga naroda.net radio koji sluša vas. Da se trese zemlja sva. Dobar dan, poštovani slušalci, slušate radio Snaga naroda. Mi smo vaši kanalitičari. Dobar dan. Ako im ne možemo ništa, a nećemo da im se pridružimo, ne preostaje nam ništa drugo nego da ih ismevamo. Zato pozivamo i vas da nam se pridružite i da nam pomognete u tom našem poduhvatu. Velikom poduhvatu. Velikom poduhu, sizifomskom poslu. Naš, možete da, nas, da nam pišete Skype adresa snaga.naroda2. Mi smo tu za vas od ranog jutra. Od ranog jutra? Vikend je prošao, obeležilo ga je ono što obično i obeleži vikend u jednoj ozbiljnoj kampanji. Da, da. A to je derbi, Zvezda Partizan. Ja ne znam da li si ti, Petrući, bio na derbiju. Ne, nisam bio na derbiju. Nemaš tu hrabrost. Ja uletio sam u gužvu, jedva se autobus izvukao. Pa ti si krenuo autobusom? Ja krenuo autobusom prema gradu. Aha, pored derbija, a, dobro. A nekako zakasni, jedno, možda 45 minuta pre početka derbija. I uletio sam, pa jedno, pola sata sam prolazio kroz gužvu, baš bulevar Oslobođenja tamo kod stadiona, tako da je bilo baš ono kako ćemo se izvući. Sa lica mesta, da. Da, sa lica mesta, ne ide više na derbi, ne mogu, to je ipak gužva. Ja gledam više ovako utakmice kad nije derbi. Kad nije derbi, kad dođe samo rodbina i kad dođu poznanici da pogledaju utakmicu, kad nema gužve. Da. Mi se desi opet incidenti, znaš da ja uvek imam problema. Jeste, ti si ovako srčan, hoćeš da navijaš za svoje. Pa navijam, pa tako da. Da, to nije poželjno, sad na derbi dođeš ti da navijaš, mislim, ono, ne. Pa ja volim da navijam. Navijaj kod kuće, tu ti da, bezbedno. Da, volim, kad sam ispred malog ekrana, onda navijanje, da. Sve, da. Znaš. Kako. Mada nije imalo šta, mislim, rezultat je bio izjednačen. Pa pazi, da tko, to su izjednačeni timovi, Partizan i Zvezda, oni... Zvezda na prvom mestu, Partiza na drugom mestu, tako da je baš pa i ne ide ono... se više na domaći teren da se gleda, mislim da se gleda zbog fudbala, se ne ide na utakmicu. Ako hoće da gleda fudbal, sedi kući, gleda Barcu. Da bome, Barcu, kako gubi. Kako gubi. Kako gubi Barca i eto, da. Eto i to se dogodilo, juče, da. Pa desilo se i pre neki dan, kad je bila Liga šampiona i juče se desilo od Valencije, tako da... Mada sve je neizvesno u španskom prvenstvu. Moramo da priznamo budom. Da je u ovaj rezultat malo iznenađujući 1-1 s obzirom da je Zvezda imala prednost, ona igrala na domaćem terenu, igrala je u Beogradu.
ja sam gledao prenos, ali kako to već ide, jedna tvrda utakmica, napeta utakmica, toliko je to bila izjednačena borba. Zvezda je vodila, ja sam mislio da će iskoristiti prednost domaćeg terena, da, s obzirom logično, da je Partizan gostovao u Beogradu, ipak treba doći iz Humske do Beograda, do Zvezdinog stadiona. Da se isplati autobusom. Pa, teško je. Igrači su putovali, uvek se zamore i kod nas je najvažnije kad si domaćin, kao u šahu. Kad imaš početni potez, ti imaš već prednost. Da. To je kod profesionalaca, kod amatera to mnogo ne znači, ali tako i u fudbalu isto. Ko je domaćin, on ima veliku prednost, jer on je odmoran, izađe na teren, a ovi koji putuju da bi došli do tog gostujućeg terena, oni se namuče u putu. Da, i ove klimatske promene od tada do tamo. Ja sam mislio da se Partizanovci iznureni od puta tog od Beograda do Beograda, to ima nekih 300 metara se putovalo i mislio sam da neće, ali uspio je da izjednači Partizan. Tako da je bilo je prilično izjednačno, čak je i policija jednako tukla. Tu mora da se uspostavi ravnoteža. Mora da se zna red. Oni su jednako tukli i pre, i posle, i za vreme utakmice. Pa su toliko vodili računa da su jednako tukli i jedne i druge navijače. Nema tu moji i tvoji. Da. Policija je naša zajednička. Zajednička, a drugo, to ti je ono... znaš, ono... učiteljica nekog voli, nekog ne voli. Nema to, u policiji nema te diskriminacije. Nema te diskriminacije i tako da jednostavno... Policija naša sve voli je podjednako. Tučem ja, tučeš ti, pa... Tučeš ti, da, pa sad ko... Tako, inače je nešto neobično u našem fudbalu, domaćem fudbalu takozvanom, da se više povrede navijači nego igrači. Nekad je bilo normalno, znaš, ono, igrač izađi, strči na teren, pa duel, pa akcija, pa uklizavanje. Ali sad kad vidiš onaj saldo kad se podvuče crta, više ima povređenih navijača i policajaca nego igrač. Da, to su vatreni navijači i onda to... Vatreni su, da, pa hoće to da plane i onda posle ne znaš... Što se međusobno dođe do tuče, to policija učini svoj deo posla. Ne razumem zašto se navijači bune pre utakmice. Pa nisu to izbori, pa da ti ono unapred vičeš u asudija. Da, nikad mi nije jasno bilo. Da. Otkud oni znaju šta će da bude? To je baš za kanalizu. Da, mislim. Da je slučaj. Ono kad su izbori ti pratiš agencije za istraživanje i montiranje javnog mnjenja i tačno znaš. Da. A na utakmici ne znaš, ti nema razloga. Ti očekuješ, u stvari očekuješ da agencije za istraživanje... Oni ti objektivno sve onako... Prenesu, ali ima uvek neki procenat gde može da se omane. Dobro, to je ono statistička greška. To je na nivou greška statistike. U brojanju. Da, lističi. To je na nivou statističke greške. Dobro. A ovo... Predsednika ovih odbora. Da. Koji nadgledaju izbore, oni prave te statističke greške, pretpostavljam, jer naši ovi za istraživanje agencije ne greše. Ne znam, ali ljudi možda i znaju i ne znaju na osnovu uzorka, kad se završe izbori, ti posle 20 minuta i oni kažu zvanično će biti objavljeno sutra, preko sutra, ali obično na... Niko to ne čeka više. Niko ne čeka. 20 minuta je dovoljno da pouzdani uzorak se odabere posle izbora i ti na osnovu nekih 5-6% pregledanih listića već znaš krajnji ishod. Da. Pa da, eto, toga u fudbalu nema. Nema u fudbalu. Ima neko, bude neka dojavica, ali to se na drugi način tretira, to nije to. Da. Jer pazi, sad je interesantno, pre se nije igrao tako fudbal, dođu ljudi na stadion i onda kad se završi utakmica, onda proslava pobjedničkog tima. Čestitaju jedni drugima igrači, navijači. Pa, čestitaju. Navijači, a sad je utakmica i pre samog meča. Pre same utakmice, znači i taj početak. Treba pobediti van terena. Da, razdvojiti navijače, pa da se oni ne sretnu slučajno pre utakmice, a posle opet razdvojiti navijače posle utakmice. Pa evo sad, baš se priča ovih dana kako ne može, evo povod za to je to situacija sa derbijem, da niko nema rešenje za tu situaciju. A rešenje je tako jednostavno, treba napraviti dva derbija, jedan za jedne navijače, sutra igramo za druge navijače. Pa da ne i onda bude se to navijaka. Sve sabere, nađe se ona aritmetička sredina i to je rezultat. Mislim, nema nam drugi. Da.
Jer evo i policija ima pametnija posla. Mada, evo, mnogi pričaju da je to, sad to su, znaš, ono, kao insinuacije. Pogodih iz druge. Mnogi pričaju da je to bila pokazna vežba, da to nema veze sa sportom, sa fudbalom. Pokazna vežba, kaže, policija se odlično pokazala na toj pokazni, jer pokazna vežba služi da se pokaže. Pa čekaj, jer možda bi ovo i pokazni derbi? Pa i derbi je bio pokazni. Tako tvrde, ali to su teorije zavere. Oni ne bi igrali derbi da nije bilo policije koja treba da vežba? Da, vežba, policija treba da vežba jer idu izbori. Ide ono pre izbora, za vreme izbora, posle izbora i policija naša mora da bude spremna, uvežbana, uigrana. Da, znameš? Da. I sad, ako je to bio razlog, onda neka žrtva mora da se podnese. A to znači da bi mi mogli u stvari sad da napravimo da bude taj derbi pre izbora učestaliji, da se on... Obavezno, nikako više ne zakazivati izbore pre derbija, nego posle derbija. Da bismo naš sve snage u zemlji bile spremne za taj događaj. Da. Znači, sad bi bilo dobro kad bi u nizu iz dana u dan se igralo nekoliko derbija, da se to sve lepo izvežba i da budemo mi spremni. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno. Evo, ja ne znam za tebe, ali ja evo unapred priznajem rezultate izbora. Sve ću da priznam. A ja sam mislio, priznaješ ovaj da je regularan rezultat 1-1, što je bio? Sve je to regularno. Pa to, ja sam mislio. Sve ja priznajem, ne. Šta, evo recimo premijer ima još nekoliko dana samo da se uključi u svoju najavljenu desetodnevnu kampanju. Samo još nekoliko dana i jer, ja ne znam kad će on da se uključi, ali to je najavio i sad ja mislim treba da najavi ovaj početak da znamo od do, znaš. Da. Sada, pošto on radi radi i danju i noću, tako da tih 10 dana radnih može tu da se umetne. Pa tako i dođe. Pa jeste. Koliko, za koliko dana su izbori? Pa šta, ima 5 dana. 5 dana, 6 dana. I sad, mislim, sve je spremno. Liste su spremne. Da. Dobili smo pozivnice. Ja ne znam da si ti dobio. Pa ja nisam otvarao sanduče. E, pa otvori. Možeš redovno da otvaraš sanduče. Sredom i petkom otvaram sanduče. U sredu ćeš vidjeti dobio. Svi smo dobili to ja, familija. Ja uvijek mi iznenadi sanduče kad otvorim ono. Bićeš prijatno iznenađen, imaš duplo, dve pozivnice. Posao bi. I i svi smo onako familijarno pozvani. A mogu ti reći da sam primetila da su i liste prilično familijarne. Jesu? Ovo što nam nude, da. Jer recimo na tim listama, to je u stvari prvo opet počeo, kao sa onim lapsusima, kad smo govorili o lapsusima, pa je to Šapić. On nešto stalno povlači nogu ovde, taj Aleksandar Šapić, da, on tamo da. Sa lapsusima. Pa dobro, bili su biseri baš. Jeste, a sad je ovde, ima novi biser, stavio je oca, majku i brata na listu. Pa ti biraj, mislim, sve to što je, sigurno, kaže, ja njima najviše verujem, ne mogu ja da stavim nekog, recimo, kuma. Kad imam oca, majku i brata, to je to, ja to razumem. Međutim, rekorder po familijarnoj listi je predsednik opštinskog odbora DS-a Stari grad, koji Marko Bastać. On je na listu stavio ovako, prvo sebe, to je razumljivo. Dobro. Tako treba. Pa onda nema, pa na 12. mesto svastika. Svastika, 12. Najdraži rod. Eto, vidiš kako se poštuje najdraži rod. 12. mesto. 12. svastika. A tek 18. supruga. Znači, svastika pre supruge, to je, ajde, ima to logike našem narodu. Pa dobro, ima neke logike, ali zašto ona 12. supruga 18. A dobro, ipak je to svastika. Malo bolje da ih plasira, mislim, ne razumem. Supruga je supruga, a svastika je ipak najdraži rod. A vidi, suprug od rođene sestre, takozvani zet, 14. mesto. 14. mesto zauzeo. A rođena sestra 15. Znači zet pre sestre. Više veruje zetu nego sestri. Dobro, ima logike. Ali je on to izmiksovao. Sestra pre zeta, od sestre zeta. Onda na 16. mesto. Supruga. 16. mesto, neki rođak. To ono da se vlasi ne dosete, znaš. Stavi onako nekog rođaka neobaveznog. Pa onda ide 19. kuma od supruge. Kuma od supruge, već se teže pratim. Ali sad ćeš tek da se upetljaš. Samo malo molim ti. Sad ćeš tek da se upetljaš. 21. mesto, majka od njegovog venčanog kuma. Majka od njegovog venčanog kuma. I onda 22. sestra od venčanog kuma, pa 23.
još jedna sestra od venčanog kuma, jer venčani kum ima dve sestre, i kaže, nemoj mi to razdvajati. I meni još svastika 12, a supruga 18. Eto, ne izlazi iz glave. Ja ne znam kako će supruga preko ovog da pređe. Da, da. I ove kume i sestre i ovo, ali to je tako jedna puna lista ovako, obećava. Obećava. Dobro, a on je prvo mesto, ili tako? On je prvo mesto, a ostali su svi onako raspoređeni po nekoj logici. Ima tu logike, samo bolje da ne ulazimo u tu logiku. Ali ja mislim da tu baš treba debela kanaliza da bi mogli debela, da iznesemo da. Ovo i da mislim da mi da. Nemamo vremena to sad. Da. To ćemo tek da vidimo posle izbora šta je ovo trebalo da znači. Da, da, da. I šta je to donelo. Ali važno je da smo mi svi spremni. Znači, pozivnice su razaslate. Da. Sve liste su gotove, papirići gotovi, one su, da. Šta će da policija nam je spremna, pokazali su da jesu. Oni su pokazali juče prema onom što smo mi videli da su oni utrenirani. Utrenirani su videli. Da su u kondiciji. Jesu, da... to je bitno. To je ipak su to elitne naše jedinice i dvojke. Ali važno je da smo i mi spremni za jednu muzičku pauzu. A, možemo, pa se vraćamo. Sada napravimo, pa ćemo se vratiti. Kad smo već kod sporta, da ne propustimo još jednu jako bitnu vest. Ja ne znam da li si čuo da se organizuje sportski spektakl povodom predstojećih izbora, ali sportski. Sportski spektakl? Da, da. To će biti više spektakl nego sportski. O tome nisam obavešten. Pa vidim ja da nisi obavešten, ali evo, sad ćeš da čuješ. 4 dana pre izbora znaćemo pobednike. Pobednike. To je ta prilika, da. I tu više ništa ne pomažu ove agencije za podešavanje javnog mnjenja. Nema, jer ćemo mi sve da znamo. 4 dana unapred. Znači, organizovaće se ubacivanje trojki, basket. Trojke, dobro. I provera fudbalskog znanja. Provera fudbalskog znanja. Da. Znači, to je na neki način opšte obrazovanje kandidata. Tako zvana provera opšteg obrazovanja. Znaš, kako vladaš loptom i to. Kako vladaš loptom. Znaš, se snađeš. Kako to, znaš da dodaš, da poduriš, da, znaš, ono. Da, da, ima da, tu, da, ima da. Tu. E sad, šta je zanimljivo? Što su se tu prijavile sve stranke, osim Tadićeve i Živkovićeve. Oni ne idu na proveru. Kaže, mi smo se već proveravali.
Da, mi smo da. Se oprobali već. Mi smo se već oprobali u tim sportovima, šta vi nas pa tu sada... Pa šta je to za nas? Ne, ne. To... ne, ne, neće. Oni neće, oni su izrečiti, dok su ovi svi drugi spremni. Spremni, oni su išli na one probne testove, znaš, kao ono osmaci. Da, da, tako, da. I vežbaju, da. Vežbaju oni ovih dana. U formi su svi, pa trče, ja tamo, ja vamo po Srbiji, svi pa... do... Kako, no. Razleteli se, pa razleteli jure, pa... Razleteli se, da, jedni tamo, drugi po ovim TV emisijama samo trčkaju, da, to je da, sve da, u formi, da. Znaš, ono, tip-top, iskaće da idu na turnir, ako neće sad. Da, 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 da. Oni ne da, mogu da žive da, od stare slave kao Tadić i Živković, oni moraju iz početka. Da, sve mora da se igra iz početka, sve. Da. Svaka stranka će imati po pet šutera. Pet šutera? Sad, ja ne znam, ne, ja koliko znam, ima neki stranaka koji, za koje ne znam, pet kandidata, da, pet članova. Da, da. A nađe se, nađe no, se. Da, mogu, i, mogu i od simpatizera da zahvate šta. Da, mogu da nađe dobro šutira, što da ne. I sad, ko ubaci najviše koševa, taj će da nam bude premijer. Ko ubaci najviše koševa? Mm, da, to, taj će nam pa, biti premijer. Pa ko u tebi ima šanse to najviše pa, ja da ubaci? Ne znam to. Zavisi kakvi, da li su to ovi normalni koševi ili su neki podešeni, znaš. Ma ne, zavisi ja visina da koša. Ma nema podešavanja. Kakvi sve mada kod tu. Njih to lako za čas. Sve regularno, da. Nema podešavanja koša, ko će da ti... Vežbaju oni to bacanje u koš, znaš ono. Ma, šta? To nije problem za njih. Pa mogu ali... da naprave obruč da bude manji od lopte. Pa da ne može da... Ne može to. Ne može to. To je kad bi narod ubacivao, onda bi verovatno bilo tako, ali pošto su ovo političari, to će biti regularno. Ja u to ne sumljam. Nego ima bombona prava poslastica, je fudbal. Jer se fudbal igra utakmica između pozicije i opozicije. E, to će biti fenomenalno. Pa ja mislim da tu samo još policija fali. Pozicija, opozicija, policija. Pa dobro, to će policija kao da sudi, ajde. Može. Pa da sudi, ali ne mora da. I to da budu. Mada će to biti sve fair. Ne vrenja da će tu biti i oni to. U uniformi. Ne, ne, tu... ne, to će biti u civilu. U civilu će biti. Oni će biti publika, verovatno. Da, oni će biti publika, kao oni gledaju... I sad tu imamo pozicija, problem. Pozicija, opozicija. Pozicija, opozicija. Imamo problem, jer recimo lako je sastaviti tim od pozicije. Oni su se uigrali. Normalno. Evo, već koliko dugo su zajedno. A, znaš, oni svi pa znaju ko dodaje, ko... Znaš. To je prednost. Pa velika prednost. Znaš, i oni imaju tog selektora Predrag Peruničić, mislim, i neki Nikola Nikodijević iz Ministarstva sporta, ovaj je neki ovaj poznati sportista, odbojkaš, rukometaš, da, mislim da je. Da, e, oni će biti selektori pozicije, ali tu ne vidim šta oni tu treba da selektuju kad se tu sve zna. A ja, ali kako opozicija... ćeš, to ja već razmišljam, a opozicija, ko kako će od ćeš toga da napravi da sastaviš? Tim? Aj mi ti to objasni. Pa ima tu neke koji jedne druge ne mogu da vide očima. Tu više niko ne sme da se prihvati te uloge selektora, tako da se samo pretpostavlja. Pretpostavlja se da će verovatno selektor da bude Boško Obradović. Boško Obradović. On se već hvata za glavu, kaže nemojte mi to raditi, kako ću ja to, mislim. Kako ću ja da sastavim te ko ljude? Ko će da igra kako im ja kažem, mislim, to je baš malo onako preambiciozno. Pa ne, ali to će biti miniranja, neće dodavati loptu, neće ne, ovo, minirat će ga, davat će mu koske, razumeš, bit će svađa. Napravo, zamisli recimo tim od DS, LDP, da. Radikali, Zavetnici, da, Dveri, da. DSS, da, po da. To stvarno neće se znati ko pije, ko plaća. Da tu ima za tri tima opozicije. Ko napada, ko brani. Ko će ovde da bude odbrana? Kad ovi svi mi nekako mirišu na napadne igrače. Da. Imaju te sklonosti, navali se. Oni koji vole da daju gol. Tačno. Voli da daju gol, neće on sad da brani. Špici igrači. To, svi su špici igrači. Sad ti igraj sa toliko špiceva. Ti nemaš tu odbranbenog igrača, lepo kažeš. Ma nema, ima ovi iz pozicije da rade šta hoće. Pa mogu da ih... Znaš ti, ako nemaš odbranu, džaba ti napad, ako nemaš odbranu, može svašta da im rade. Tako da ne znam koliko je to regularno. Ma ne, ja ne znam da li oni mogu da izdrže jednu utakmicu da budu zajedno. Ne, To mene plaši. Ne. Kako će oni da komuniciraju? Ma ima i tu problem i ovi iz pozicije, ne može da se kaže. Jer šta ako počnu da im preleću igrači? Ako počne prelete... Kako mi da znamo u kojoj minuti utakmice za koji tim igra Maja Gojković? Kako da znaš? Pa nikad ne možeš da znaš. Pa znaš, nikad ne možeš. Ima te sklonosti. A nije jedina.
Pa ima tu... Ili recimo, šta ako nam se izmešaju radikali i naprednjaci? Kako mi da znamo ko sad tu za koga igra? Kako da demokrate, za koji tim igraju demokrate? Da. Ne, nikad se ne zna. A da li oni mogu u toku utakmice samog meča tog pa ne bi da trebalo, prave transfer? Ne bi trebalo, preleću. Ali iskustva nam govore da se to radi. Da. Znaš, da. I samo iskoči neko i kaže ja pravim novi tim na terenu. Da. Neću da budem ni opozicija, ni pozicija, hoću svoj poslanički klub i tako. To može da se dogodi. A na primjer, jedni nose plave, a drugi bele majice. Da. Ovi iz pozicije, ovi iz opozicije bele majice. Da. Ali može da se desi, na primjer, onako znojavi. Da zameni. U toku meča. Zamene dresa. Da ovaj skine revoltiran onaj dres i da kaže, ma neću i da uzme, da preleti i uzme dres. Da, neću više signo s vama. Pozicije i da, uđe u poziciju. Da, vi ste neozbiljni, da. I ovi ostadoše bez jednog. Sve to može da se desi, ja ne znam. U toku meča. Ja mislim da je veoma hrabro ovaj organizovati ovakav neki događaj. U ovo vreme, pred izbore. Bolje da mi sačekamo izbore pa da vidimo ko će da pobedi, jer ovo mi ne liči na regularno. Meni je ovo malo... Neće to biti jednostavno ni za gledanje. Ma ni za suđenje, ni za gledanje, ni... Biće... A to će biti takva utakmica koju ni ova jaca informacija neće moći da nam izopiše šta se dešava. Nije, nego je najgore ne samo za suđenje i za gledanje, nego najgore za tih 10-12 igrača koji su na terenu. Da. Njima će najteže biti. Najteže. Kako njima je uvek najteže. Ajde, mi gledalci možemo i da zažmurimo na neke pole. Da kao nešto nemamo. Drugo. Ali kako je njima? Da. Jer oni su na zadatku, oni rade, oni igraju. Rizikuju. Rizikuju. Da budu primećeni. Ja. A da ne kažem što to ima na kraju, te utakmice će se birati najbolji igrač. To će biti predsjednik parlamenta. Sad zavisi u kom tim. Kad se završi utakmica, ako Maja Gojković ne bude na za to predviđeno mesto, onda ona više neće biti predsjednik parlamenta, nego biramo novog. Tako ja to vidim. Da. Najbolji strelac će da bude ministar policije. Najbolji strelac, to je dobro. Zašto strelac? Mislim, pendrekom se još ne nišani, ne znam. Pa dobro, neko ima nekog razloga. Možda ima. To je već stvar za razmišljanje, mislim. A za ministra financije biramo najboljeg golmana. Najboljeg. To je taj što će da nas brani od MMF-a, valjda. Da. Taj mora da se baca kao mačka. Kao tu parade, tu mora da bude čovek. A strelac najboljeg gola će biti ministar sporta. Pa mogli su i nešto bolje da mu daju. Mogli su da mu daju ministar prosvete, recimo. Pa, mislim. On zna znanje. Pa, ministar prosvete po meni. Pa nešto, ono, baš kad više nema šta da mu se da. Kad nema šta. Ne, da. Baš nije. Nije to za sport. Nije korektno. Znači, tu isto pozicija ima prednost domaćeg terena, ali sve jedno... To je sport. Sve vreme mi pričamo o sportu, a u sportu postoje pravila, nije to politika, pa da možeš da radiš ti šta hoćeš. A koliko vidim, ovi ljudi nisu navikli na ta sportska pravila, pa bolje da mi to sačekamo, pa da vidimo. Pa najbolje bi bilo. Da vidimo kako će taj cirkus da se završi. Da. 24. da imamo kako će izbori, pa potom. Idemo na malu pauzu. Jednom kad dođem ja na vlast, kako ću da ti vadim mas, bit će mi čas. Jednom kad dođem ja na vlast, jednom kad dobijem tvoj glas, i kada za mene kucne čas, ćeš moj pas, samo da dobijem tvoj glas. Au, cirkus stiže, artisti zli i bahati,
Mesto za sebe uzimam. Lažem te, brate, noć i dan. I kradem iz oka nasmejan. To je taj plan, jer ti si glup i naivan. Au! Jednom ću kažeš platiti i milo za drago ćeš mi. Jasmina, ovaj vikend, da? Ja sam malo sport pratio. A vidim. Bilo je dosta sportskih događaja, pa finale u Monte Carlo. Pa tenis. Pa tenis, sve kaže mi, eto vidiš, taj Nadal se vratio. Da, Nadal se, ali Fed Cup, to moramo da pomenemo. Da, Fed Cup moramo da pomenemo. Da iskoristimo priliku da se onako javno obradujemo. Da, što da, smo da. Imali priliku da gledamo onog borca juče i prekjuče, Aleksandru Krunić. Fenomenalno. Svaka čast, onako se igra za svoju zemlju i onda nije bitno, bitan rezultat kad neko pa onako bitan, gine na terenu, da, da, nije da. Bitan rezultat i ne dogodi se da posle meča publika kao prigovara zašto je izgubila meč, kao što se nekima dogodilo pa sad neće da igraju za reprezentaciju. Aj mi objasni, molim te, kako moguće kad mlad čovek, kad krene da se bavi sportom, da. I onog trenutka kad naravno da želi da bude profesionalni sportista. Taj prelom. Od, i šta je ono što ga gurne u te vode, to je ta želja da kad tad zaigra za reprezentaciju svoje zemlje. Da. E sad, nama se sve češće događa da neko, eto tako, iz čista mira uvredi se na navijače i neću. Neću da igra. Znaš. A ne razmišlja pritom da su to isto oni ljudi koji su se budili u 3 sata noću da bi gledali, da bi nekom pozitivnom energijom, onako neispavani, pomogli. Da su to isti oni kad tamo negde u nekoj stranoj zemlji igraš meč, pa onda šaraš pogledom. Na drugom pogledom, kontinentu, da, ne samo u stranoj zemlji. Šaraš pogledom po publici da tražiš srpsku zastavu, da vidiš gde su oni koji su tvoji. Da, da. I onda se tako uvrediš i neću da igram više za reprezentaciju, ali došle su nove snage. Da. Tako da, evo, čestitam onim devojčicama, stvarno su ostavili srce na terenu, što se kaže. Čestitamo. I nema se šta zameriti. Ne. Ali osim sporta, jel si ti pratio još nešto? Ne, ništa nisam pratio. Jesam nešto, pratio sam. Jel si čuo neke zanimljive, recimo? Ja sam čula jednu zanimljivu izjavu na jednom mitingu, ne znam gde, nije ni bitno. Dačić šta je izjavio? Šta je izjavio? Ma, to me je oduševilo. Mislim, bilo je bisera u ovoj kampanji, stvarno. Ali ovako nešto, davno nisam čuo, ovako iskreno, iz dubine duše je to Dačić izjavio. Da. Sad, skoro. Pa da, juče ili prekjuče kaže da su oni Palma proizvedeni u Srbiji. Proizvedeni. I treba da biramo domaće. Eto ti uputstvo, a mi ne znamo za koga da glasamo i čovjek nam lepo objasnio kako se to radi. Biraj domaće. Da. Jer znam da je ima sad tu, znaš, to malo asocira, znaš, kupujem domaće. Kupujem domaće, da. Da. Ne letu i u inostranstvu, ne da, i da, letu i na domaće, na srednjem prstu Srbije. Da, srednjem prstu Nova destinacija.
Znači, Palma i Dači su domaći. Da, oni su domaći i sad mi to treba da biramo domaće. Da. Što kaže jedan kolega aforističar, Sale Stojedinović, kaže, kupujmo domaće, za bolje i nismo. Ali ne bih ja to na taj način gledala. A ono što mene plaši je šta će biti ako nam to domaće posle izbora podivlja. Nije da nam se takve stvari nisu dešavale. Ti kupiš domaće, glasaš za domaće, a ono ti posle podivlja, zaboravi. Razumeš? Pa dobro, nije se dešavalo. Pa ima pre izbora, znaš ono, pre izbora sve cile mile, a posle od cileta i od mileta ni traga. Ni traga, ni glasa. Ni glasa, nema ni cileta, ni mileta. Da. I ti se onda pitaš, čekaj bre, gde je ono bilo proizvedeno što sam ja glasao za njega? Da. Gde je ono veše proizvedeno, je li domaće ili strano? Ili strano, da nije uveženo. Jer nije dovoljno samo poreklo robe. Ne, pa to meni ne deluje kao nametljivo da je Dačić to izjavio. No, ne, on je to rekao. On je rekao činjenično stanje. Činjenično stanje, ali mi moramo to činjenično stanje da obradimo sa svih strana. Da, i mi sad moramo da metamo. Jer ti sad recimo odeš u samoposlugu i nije ti bitno samo poreklo robe, bitno ti je rok trajanja. Kako ne? Znaš. A za neke političare i udruženje potrošača odavno trebalo da reaguje što se roka trajanja tiče. Da. Ja ne znam šta rade ti u tom udruženju, znaš. Jer čim se raspiše novi izbor i njima... Da li vodi neko računa uopšte o tome? Da li prati to? Ne. Ti, kad se raspišu novi izbor i njima rok trajanja kreće iz početka. Da. Kao da nikad se nisi ni bavio, nikad nisi bio. Ti si sad trgovac, otvoriš novu prodavnicu, premestaš robu i lepiš rok trajanja iz početka. To ne može. Da. Ja mislim da to ne bi smelo tako, znaš. To ti je ono ko đak kad uči, kaže, nisam krenuo da učim, ali od ponedeljka krećem. Od ponedeljka, sad ili nikad. Znači, novi list okrećem. Da. Znači, od ponedeljka krećemo. Tako i ovo, ništa, izbori, sad krećemo. A to je zato što očigledno je da postoji neki zastoj u proizvodnji. Zastoj u proizvodnji, da. I onda mi moramo da koristimo te, znaš, što je proizvedeno ranije. Nije to situacija kao u ženskom tenisu gde imamo sad nove snage. Da. I kreće rok, normalno. A ovde ne. Jer nema ni investitora za proizvodnju tog artikla, očigledno, znaš. Nema investitora. Nema, imali smo onu čiparu što smo pričali za Krkobabića. Da, sve funkcioniše što se direktora tiče, znaš. Da. Ali za političare nema taj čip. Nema taj čip, ja. I mi njih ne proizvodimo kao što proizvodimo Krkobabiće, nego političare moramo da rađamo, oni se takvi rode. Da. Ne možeš ti političara da napraviš. Dođe strani investitori i praviti ga. Mislim, pokušava. Da, ima takvih slučajeva. Ali očigledno da tržište nije zainteresovano za taj proizvod u toj meri. Znači, vrlo je važno da bude domaći, u stvari. A eto, kaže, Dačić mora da bude. Jer kaže, evo, Tadić i Šešelj su proizvedeni u Sarajevu. Pa šta im fali? Da. Kad tako pogledaš, šta fali to, mislim? Mislim, Tadiću kad je istekao rok trajanja, šta je on uradio? Ono ti što snima neki film? Da, bome. Neki drugi film. Ali sad je opet seo na raf, samo posluge Tadić. I kaže, sad sam kao nov, kaže. Ono se kaže, ne važi, to je bilo, ali to je sad sam ja... Sad sam ja domaći. Sad sam ja domaći, kaže. Znači, tako. Eto. Neće više snima filmove, nego kaže, ipak je bolje ovde. Dobro, je li ima još nekog... Kako beše tadi, Šešelj? Šešelj, on nije bio 12 godina u ponudi i njemu može da se kaže za njega da je on sad nov. Da. Ma da. Može. Možda i ne. A možda i ne. Tu su malo i potrošači. A možda i da. Tu su sad i potrošači i trgovci zbunjeni. Da, sad su svi zbunjeni. Da ne kažem, zbunjene su i sudije. Da, i sudije zbunjene. Sve je taj Šešelj zbunio. I oni ne znaju kud udaraju, oni su se sad... Mislim, oni, vidiš, trgovci, recimo, oni ne znaju na koji raf da ga stave. Ne znaju, tačno. A potrošači ne znaju gde da ga traže. Gde da ga traže. Znaš, kad nije to sve standardizovano, to sad van prakse. Ali imamo još domaćih.
za ovaj domaći rad. Ma ima dosta, ali ko bi ga više znao ko je domaći, ko je podivljao, ko će tek da podivlja, tu se teško snaći. Tako da ja taj kriterijum ne bih shvatala ozbiljno. Da ne kanaliziramo dublje ovu temu. Ne bih dublje, jer to mi se što više zalazimo, sve više se saplićemo. Da, ulazimo u neko vrzino kolo i... Da, znaš ti ono, ko daleko gleda o svoj nos se saplite. Da. Tako, znaš. Ja recimo kad hoću da kupim domaće. Da. Ajde, reci ti meni, gde može da se kupi domaće? Može na nekoliko tezgi na pijaci, kad poznaješ onu bakicu. Da, bome. I znaš da ona ima baštu i to je tu. Da, samo ako je poznaješ. Samo ako je poznaješ. Ako je ne poznaješ, ili je nakupac, ili strano nešto preprodaje, ili... Da, tačno da. Nema više ništa, pa kod nas je, osim kineskog belog luka koji se odomaćio. Da. Mislim, ništa drugo nije domaći. On je ko domaći. On je ko domaći, onako malo je krupniji, malo se, znaš. Jeste. I belji. Od ovog našeg i sa vladom. Belji onako, kao da... Belji je to, kad je belji, to nije domaći. Kao da ga ne vadi zemlje. To ne valja kad je tako beli, kaže, tu stavljaju ga u neku hemikaliju. A, znači oni je ga operu. Da bi izgledao kao domaći, jer... Da. Tako da, znaš, da nas zaseni belinom, tako, i onda mi nećemo ovaj naš mali, sitan, krgavi, nego kupimo ovaj kineski, znaš, on je veći. Inače, koju ideš, kupuješ kod Kineza, kupuješ? Kod Kineza samo beli luk ja kupujem. Isto ja. Ali nema i oni ono na venac, to mi se ne sviđa. Znači, mi... Mi, ono, znaš, volimo onaj beli luk na venac, znaš, i okačeš u kuhinu. Toliko imaju drugih boja. Kinezija, mi samo belo nešto. Mi samo belo, kod nas, mi samo beli luk, beli luk. Beli luk, da, pored tolike. Ali imamo nešto što je domaće. Kamenje nam je domaće. Kamenje? Kamenje. O, kamenje, nema lepše stvari. Nema, znaš ono, kamen za pod glavu imaš. Kamen za temeljac, za kamen pod glavu. Za temeljac, kamen na kamen. Imaš kamen za kipseli kupus, ali za temelj nema bolje nego od kamena. Znaš, kad je temelj kameni, onda je kuća veća. Kamen temeljac ili kamen temelj? Kamen temeljac. Kamen temeljac, pa nema to više nigde da nađeš, pa to sve potrošili. No ima, kažu još, ali jako slabo, sve manje. Ma da ga nađeš kamen, pa toliko je toga sad. Pa dobro, sad je akcija ta. Koja akcija? Zatrpavanja to kamenja. Kamenja, kamen temelja za ovo, kamen temelja za ono, kamen temelja za nešto. Evo juče je bio isto kamen jedan. Ma ne, sad ne možeš da nađeš kamen da napraviš kamenolom. Nema više, pa to morat ćemo. Kamen temeljac, da bi napravili kamenolom, treba da zakopaš kamen temeljac, da bi krenuli da gradimo kamenolom koji će posle to kamenje da koristi za kamenje temeljac. Da, mi bismo morali da imamo jedan ozbiljan kamenolom. Ozbiljan kamenolom? Da, moramo postavimo kamen temeljac i onda na to stavimo kamenje. A mora biti jedan veliki kamen i onda, znaš, onako ga jednom kontrolisanom eksplozijom odvališ parče kad ti treba. Mi treba da sravnimo kamenolove, da nigde kamenčića nema koliko ćemo da gradimo ovde u budućnosti. To je stvarno, ja ne znam, samo dok se završava izbori, pa kad to počne da niče. Mislim, znaš, ako toliko je to kamenje dobilo na značaju. Znaš šta kažu? Kažu i ovaj kamen zemlje Srbije. Znaš kako naiđe na kamen, kaže i ovaj kamen zemlje Srbije može da posluži kao temeljac. Da. I kreću u akciju. Samo tako. Kreću u akciju i gradi. Prošla su ta vremena, znaš, ono u vreme Svetog Save, kad je kamenje bilo svezano, a kerovi pušteni. A, to je davno bilo. To kaže, daleko bilo. Sad je kod nas sve pušteno, možeš. I kamenje, i kerovi, sve je pušteno. Sve može. Znaš, ne smeš ti to sve. Tako da je, gde god nađeš zgodno mesto, tu kamen posadi. Da, pa će tu da nikne, to i to. Da nikne, zavisi. Jer, znaš, to je kod nas sad najrazvijenija privredna grana. Sadnja kamenja, kamenjarstvo, tako zvano kamenjarstvo, to je privredna grana. I mi ćemo tek posle izbora da vidimo šta će tu da nikne, znaš. Ima ovih skeptika, znaš, oni tvrde da kad posadimo kamen, iz toga ne može da nikne hotel. He, ne znaju ti. Ne znaju, tu nikne hotel, pa rode radna mesta, ne kamenčići. Da, pa fabrike niču. Fabrike, da, pa onda proizvodnja, sve to iz kamena. Da, može. Znaš, to je ta nova, mislim, to je jedino... Hoće da kažeš nova tehnologija. Tehnologija je nova privredna grana. Mi to možemo da izvozimo, da patentiramo. Da. Mada ovi u Crnoj Gori su odmah rekli ne na ovu stranu. Ne daju kamen. Ne, oni kažu, taman posla, ako mi počnemo masovno da zatrpavamo kamenje, pa da nam se pojavi plodna zemlja, ko će to da obrađuje? A,
ne daj ljubomorno Crnogorci, čuvaju kamen spotica, a ovaj kamen temelja. Temeljac ne znači, daju. Znači, ne daju da se prave kamenami. Mene samo to brine da ćemo imati dovoljno kamenja za to zatrpavanje, znaš. Da. Sad, ako nama ne uvaže ovaj predlog za izgradnju kamenoloma, onda smo mi... A to treba pažljivo isto raditi, ne treba to eksploatisati sad, ajde, udri, pa pravi kamenolome. Istrošit ćemo te resurse. Mi smo poljoprivredna zemlja, znaš. Ne, ali poljoprivredna. Da. I mi ne možemo, nismo mi neki turistički kamenjar sad, pa da znaš. Neko, pa, mi smo poljoprivredna zemlja, nemamo mi dovoljno toga. Istrošit ćemo resurse. Da, mora da se to malo... Posle izbora treba kanalizirati. Ovo nije za šalu uopšte. Mi ćemo, samo ja mislim da ćemo mi nakon izbora imat ćemo mapiranu Srbiju. Da. Tačno znaš gde je zatrpano srpsko kamenje, tu su nam magareće livade. Što bi rekao Šojić. Šojić je. Da, i Šojić ovde dobro izlaže isto u tvojoj rečenici. Šojić je. Odlično izlaže. Šojić je to sve rekao jednom svojom mišlju. A mi mislimo da idemo na pauzu. Malo idemo na pauzu. Ali se brzo vraćamo. Brzo. A mí me gusta ver con la sabrosura con que esta morena mueve la cintura. A mí me gusta ver con la sabrosura con que esta morena mueve la cintura. Y a mí me gusta ver su delicadeza, una mano en la cintura y otra en la cabeza. A mí me gusta ver su delicadeza, una mano en la cintura y otra en la cabeza. Cuando llega al baile llama la atención. Tak ste i smešni. Na trenutak. To je dobro. Hvala, evo, pa, zahvaljujem se. Pa dobro, tren po tren. Mislim, jedan trenutak možda se istrpi, jer mi nemamo nameru da budemo smešni daleko od toga. Da. Ni nama to nije cilj. Nama je cilj da budemo ozbiljni i da sve što radimo ima ozbiljnu notu, ali tako? Da, bome, normalno. Onda Sonja Milivojević nam se javlja, kaže: dragi moji kanalitičari, ja ovde u inostranstvu već od 2008. godine ne primam pozivnicu za tu njihovu utakmicu. Eto. A i ne žalim, mogli bi možda da me prevare pa da glasam za njih. A što me najviše boli, raspisali ove izbore na moj rođendan, pa ne znam koga da zovem za rođendan, jer mi se čini da i ovima iz pozicije i ovima iz opozicije isti trener.
E sad ne znam, to je izborna tišina, ali mi smemo da čestitamo tad rođendan Sonji ili da i sad čestitamo da ne bismo nešto prekršili posle? Možemo i sad, ja mislim da je izborna šutnja ne važi. Mi ćemo se raspitati, ali ako ne sme to izborno šutnji, neka se važi ovo sad. Ali u svakom slučaju mi ćemo sad čestitati. Čestitaćemo rođendan, da vidimo šta još kaže Sonja. Puno vas pozdravljam, živi mi bili još 100 godina sa ovakvim humorom, Sonja. Hvala Sonja. Nadamo se da nećemo imati ovoliko inspiracije u narednih 100 godina. Ali prvih 80 ćemo izdržati. I da će nam biti duhovit, bit će nam jako teško, pošto nećemo imati inspiracije. Sad kad prođe ovi izbori, neće više biti tema za nas. Pa biće, neće. Pa da izmislit ćemo nešto. Pa tranzicija da. Se trajati još 25 godina. Dok ne uđemo u Evropsku uniju. 1000 godina, pa da. Tranzicija. Ja ne znam da li si ti čuo što je rekao Živorad Petrović. Žika šta postoji je? Žikin audio snimak koji je napravio bun na ovim mrežama. Da, on kaže, njemu je neko rekao, to se čuje, ne znam se da li je autentičan snimak, ali ja ne znam da ovo može neko da isplagira. Da pravi neke izmišljotine od nečeg što nije potrebno možda i praviti. Da. Kaže mu neko, dve žene deklarativno ne žele da idu na miting. On odgovara, dve žene će deklarativno da dobiju otkaz. Nemo kod Žike, hoćeš, nećeš. Nećeš, radiš. Znala, ajde na miting da se vučeš. Ti hoćeš u javnom preduzeću da radiš, a mi da ti sve obezbedimo. Da, hoćeš prepodne da radiš, a da popodne ne ideš na miting. Na miting, imaš da radiš 24 sata dnevno. Pa nego. S posla na miting, s miting, posao, kuća, miting, posao. Jer znaš kako ti je to? To ti u praksi ovako, ja radim u javnom preduzeću i deklarativno neću na miting. A bukvalno mi se deklarativno preti otkazom. Da. I sad ja visim nad provalijom, razumeš, ja moram tu borba, hoću, neću. I onda mi na sve to zaštitnik građana poruči, ni slučajno nemoj da ideš na miting. Ko ti je tebi? Ne, kaže, jer ti ćeš njega dobiti na radnom sporu. Ja ću njega dobiti na radnom sporu kad on dođe na vlast. E, dobit će. Pa bit će jedno 15 godina suđenja, znaš, ono, sa odlaganjem. Ma, to može da se dogovlači 25 godina. Ali to zastareva, izvini, molite. Ne, radni spor ne zastareva, ima da te mrcvare dokle god. Znači, to kao za neko teško krivično delo. Onog trenutka kad ti su... Ne može to da zastari za godinu. Može, ali kad ti njega tužiš, tog trenutka se prekida ta mogućnost zastarevanja i onda ti može s njim parnica da traje, je li tako? Jer on ne može večno da bude na vlasti. Ne može. A ti možeš da budeš večno nezaposlen dok čekaš da ti se reši. Šta ti teško? Da, on može bude 10, 20, 30, 70 godina, ali ne može dalje. Mislim, ko je koga dobio na radnom sporu? Da, nisam. Mislim, ne znam šta ti kažem, to sa zaštitnikom građana, to kao da me gurne u onu provaliju, znaš, na kojem sam inače visila. Nego ja ipak ću ja da izlađem na miting, šta mi teško? Ma šta ti teško, spremiš se, odeš na miting. Pa da, ali nije to sve, ne traži on, Žika, ne traži samo ti da izađeš na miting, nego ti moraš da mu navataš nekoliko simpatizera. Ne smiješ sam da dođeš. Kako dolazite vi tamo, jel autobusom pre neki dan, ono mat pričao? Autobusom, imaš ti prevoz, ali moraš da napuniš autobus, razumiješ? Da napun autobus. Dakle, meni, to je za mene nemoguća misija. Gde da nahvatam? Pa meni više ni rodbina nisu simpatizeri kad im pomenem izbore. Pa ti imaš problem. Jedino me teši to što... A možeš da ih omamiš? Pa jedino da ih omamiš, na neku prevaru. Kažem tamo dele za iti. Pa ne moraš to tako teška kategorija prevara, nego da kažeš idemo tamo, a ti odeš na miting. Da ih uvedem, da im kažem idemo na derbi. Na nešto. Na nešto ideš što bi oni joj vodi nas, a ti ih povedeš, a ti njih, op, pa prečicom na miting. A kad primete, nema te prečice koja će da me spasi. Ne mogu oni da se iskobeljaju posle, gomile te ljudi, iz gužve te ne mogu da se iskobeljaju tek tako. Ne mogu ni ja ni oni da se iskobeljaju. Jedino me teši što je premijer izjavio da to ne sme da bude praksa. Ne sme, a? Da, ne sme da se, jer oni ne prete samo zaposlenima, nego prete i direktorima javnog preduzeća. Otkaz. Da, jer ovde kaže, direktor, ako ne napuni miting direktor javnog preduzeća sa 6000 ljudi, preti mu se otkazom. Koliko je cenzus? 6000 ljudi? Sreća naša polju. Koliko je cenzus granica? 6000, bilo u Boru. 6000 ljudi mu je... Za direktora.
Za direktora. I za, znaš, ovaj na direktora, direktor na radnika, radnik na zaštitnika građana, zaštitnik građana se zeza, baš ga briga. Pa to će svi da lete, to će svi otkaz da dobijaju. Daje nam neke savete ko da smo pali iz grane. Da. To je majke mi bolje da se... Tako da bolje da se ide na miting. Bolje da čovjek ne radi, majke mi. To velike obaveze. Neki ide na biro šta će mu posao. Što su to obaveze kad radiš? Obaveze, bre. Idemo na pauzu, da razmislim još jednom. Global warming's in the news, it's the hottest subject yet. Because of all our earthly blues, the world's greatest threat. I don't know much about it, but it's handy all the same to have a cause that is legit in which to lay the blame. Oh, I met the sailor in the town, said icebergs aren't forming. And the Arctic soon will surely drown because of global warming. Well, I'll be damned if that is so with the recent gales and storming. But hurricanes are caused to blow, they say, by global warming. Although there's global warming, it's good for climate change. The crowds will there be swarming. Glas naroda na radiju Snaga naroda. Postoje i ljudi koji to još nisu postali od majmuna. Crnogorci imaju more, Srbi imaju Crnogorce. Mama, šta je to privatni izvršitelj? To je onaj čika što ti je odneo batu. Koliko u Srbiji imate zaposlenih? Jednog. snaganaroda.net Radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine, slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. 1, 2, 3, 4, 5, da me vidi ceo svet, kolo kako igram ja, da se trese. Evo nas narode. Evo me narode, krlo mu jagode, ima se može se. Kanalitičari. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. Snaganaroda.net Radio koji sluša vas. Da se trese zemlja sva. Opruži se onoliko koliki ti je guber. Ja sam Andrija Bajić, jedan od braće Bajić, i slušate Radio Snaga naroda.